Ajde. Dobro večer, nalazimo se danas večeras u hladnom Čikagu, kao što vidite snijeg je svuda, mene čast da vam predstavim Maju Marijanu Efektu Boma. Dobrodošli. Bolje te našla, drago mi je da mogu s tobom ovako da pričam, evo upoznali smo se, stvarno je super dečko. Ja bih da najavim moju turneju, upoznati sa svim tim. Dakle, 18. januar Las Vegas, klub Balkan, 20. januar Makedonska sala u Detroitu, 21. Chicago Rumija, da smo zajedno DJ Lopov i ja. Onda 22. Sunny Day u Chicagu, 27. Bowling Green, Olympic Restaurant, 28. Atlanta, klub Evropa, 29. klub Monte Astoria u Njujorku i ja mislim da bi ovdje gde je pingvini prosto za čaj mogli mi malo da popijemo čaj sa njima. Dođite zajedno se družimo i da uživamo. Ćao, ljubi vas i voli vaša Maja Marijana i DJ Lopov. Naravno, pozdrav svima i kažem, znači, koncerti sad su bili nevjerovatni, sve je bilo ludnica, nemojte propustiti ovakvu preljepu mladu damu, kao što vidite, i pjeva je vrh. Znači, samo je nama je cilj, go, da vi budete sretni. Znači, atmosfera ima da bude vrh. Ove subote Rumija, DJ Lopov i naravno Maja Marijana. Hvala vam puno. I dobrodošli u Chicago! Ćao, čao!